1-2 akcje tutaj live. Oj, mnie nie masz. Nie ma słuch syn. Wukota. Daj tati na ljubavka, jeden čokoladu. Daj tati jedan vam. U 12 sati je moje. Ovako idemo sjede slatko. Dok Milosa pije rakiju, ja i Vukot jedemo misliš čokoladu. Misliš vin? Milosa voli svaki dan popio litru vina. Svaki dan. Evo vidite kakva je ta lepotica moja Milka. To je najlepša žena na svijetu. Tako je, nije bilo lepše. U crnu gor. Ljepotica, pogledaj to. Bilo bolje, ne? Daj meni taj jedan. Pa... Slavno. Jaj, moj sin. A daj tati. Dobra, Vukota, no, vidi gdje si ti. Uzmi ti je vučak, hoćeš ti da maknem to. Dosta. Dosta, napunije si šake. Kad ti kada. Baje. Ubiće uzici što ti. Ja još volim ovo Tata ti je crnac i njegov mali sin belac. Ovo je Milosa. Makni se. Makni se, tako mi se volka. Evo da ti da, sin kaže, hoće da bi da. Daj tati tu čokoladu. Mi da mu čistim ruke. Daj tati, a? A? No. Am, daj. Ne da on slatko. Daj mi, ajde. Ne daš što da ga... Ko je to jajera malo. Isti si nam, Milosov. Daj tati ja nam. Daj da pojedem. Vuko, ti stopit ćete se sve u ruke, to nagradi se car. Daj da pojedem. Plakat ćemo. Vuko, te smučit ćete sa slatkog, pa posle što nećeš da spavaš. Kad se ne deš čokolade. Jel poje obije, jel si mu ti uzao joj? Jedno je dao tati. Tata mu je oteo jedno. Dobro da ti očistim, ja? Kako je to tati? To se vidi da je moj sin, kako je sad pedant. Ja si na Milosavu. Zvali bi te. Zvali bi te Aljka vidi si na tati. Aljkoš. Sutra tata gostuje na TV Pinku. Pa moraju da ostane ovaj ljudi u 6 sati jer te gledaju. Milosa, idi vidi šta je čime dok je stigao. Naš sluga ponesti. Mlad. A me ti je spao. Spavaš s tatom, Vuko? Nema više pojeo si ti, tato. Nema uklejan, kada mi se radi. Jednu si dao tati i ti si 2 ili 3 pojeo. Koliko si pojeo? Nema više. Nema, bebe. Tu pojeo 5, jedete. A? Daj mu još na kjede, jedete, kako je jeste. Evo, daj, ajde. A to se tebi jede, pa ko daj? Neću ja više, ja sam danas, jer sam... Hoćeš još jednu, Vuko, ti ideš u krevet. Pogledaj ga sa slatkišima njegovim. Tata ti je debeo kao divlji veper. A ma sam ušao vamo jedan 10 kila i samo kad počnem da jedem ovako. Na vola, ide deš u krevec, više nema ni jedna, sve si pojeo. Dobro, poješću ja.
A da, nikom ne da čokoladu. Dao bi ti smokije čokoladu šance. Ajde, pojde. On jede, gleda žogme da je pojede. Mljak je, pa da uzmem ja. Žao mu jedna igla da pojede, pojede 20 komada. Hoćeš da jedeš to vuko te da ti je mama to uzme? Nema više. No, mogu da ima jednu moj kušteku. Ajde, mali. Ajde, pojedi, ideš u krevet, vuko te. Vidi kakav si, kakav prasac. Ajde. Sad si izglib. Gdje su vaši? Daj, tako pojedeš to. Amo, amo. Evo, čekaj, ne mogu ja prije da otvorim voženo što jesu. A, mali, da. Kao licko. Kao licko, ona iz... Kako se zove, nešto su bili. Ajde. Štrumfor. I drugo ti čistim, dobro. Ajde, Vukota, jedi da se ne prljaš, neću ti samo čistiti ruke. Ajde, jedi i da spavaš 12 sati. Dijete dvije godine ne spava. I ne naš dvije godine. Udata je čokolade nekom još. A? Tati mi čistunac. Ali dat mami čokoladu, Bibi. Mila sada mrtva pijena. Popila je litru vina. Imaš bilo sada nešto da izveš? Ne, ništa. Kako snimaš? Ništa. Ne snimam, brate, mene. Što mi nekada ne snimiš kad se... Šta radiš sad? Pa snimam te. Pa neću da pričam. Šalim se. Da te snim kad se doteraš to, jel? Ja. Ne, kao, šta radiš to jedan? Zgasi to. Da, paparaco lovu uhvatio Milosavu. Ovo je potpravo. Ovo mi tvoj paparaco hvata svaki dan slobodno. Zvuk, da vidim, bebo. No. Prmut se ne može. Ovo malo sam. Ajmo, bebo, s tatom ne spavaš li s mamom? Mm-hmm. Tatin belac. Jebote, faca mi se izdeformisala kad sam se vratio u Europu. Joj. Pa jeste. Majko presveta. Evo, vidite ovu tužnu vrbu, Milosa. Tata je najlepši. Tata. Tata. Di. Baje. Ne. Tata ti je jedan vrijedan, Vukotnoš, kako tata radi. Kreće. Ide u emisiju. Ja sam čovjek iz naroda. Poštovani gledalci, radim, kuvam. Evo, danas sam kuvao pasulj. Krećim. Radim kao automehaničar. Radim svinje, kokoške. Usisavam, perem, ribam. Deci, detetu namještam ove pelene, menjam. Hranim ga. Mlekom ugrijem. A sve što si nobro, ništa toga nisi nikad uradio. A vidite, žena koja je ljubavna na ceo život, a hraniš je, svaki dan dajem po 100 evra. A zamisli da mi dajem. Zamisli da ti neko vjeruje, znači sve što da si rekao, sve čistavaš. Od prvog do posljednjeg, da si rekao, imenja pelena, hranja i davanje to, davanje 100 evra, nema to je tek. Živiš milo sad, kao to je. Ta kraljica, znači, udala bi se s dvije godine. To jest. Udala bi se ovako kao vokot. I tu si htjela da se uvališ. I ovako ne mogu da te izdrži na grbači. Jede 4 puta dnevno. Pije rakiju. Ja, pa šta ćeš, možda nas ima malo više od jednog. Tatin klempoj. Mm. Oh. A,
znači, to traje tvoje snimanje po sate, ko za emisiju. O, jeste emisija. Danas pravimo emisije. Mali tati ne zubati. Da završimo emisiju. Kako si ružan na kameri. Aj, tati, isto nešto. Kako si na kameri, kako si tek uživo, majko, pres. Da, ja nisam fotogeničan uopšte. To, lijepi ljudi nisu fotogeniči. Ajmo, Beko. Vuče li ga pokripanan klagna kod tebe, ako ne, onda ide s mamom. Ja sam njima i mama i tata. Ne da se ne prehladi, ovako vuče kašljica, ovo je na tisina, u toplojini vuče, on je skinut jadan. A reci ti meni, Milosa, kako se osjećaš ti? Jel upalje on gre?